snimanja filma. Znači 180 tisuća dolara za cijeli film. Daj šare. I kasnije je dobio kroz bonuse kada je postalo napredovanje, ne znam. Još. Čudes. Čekaj, šta si rekao, fac da ste jeli? Pizzu pozvan. Kako lagano meni nisi rekao, ve. Šta nisam volao reći? Pa nisi pitao. Jebim, spala sam, nisam pitao budi. Treba si me probudit. Di ste, ljudeki? Jebem ti, čekaj. Pozdrav Edine, pozdrav Dragane, bok Roko. Čekaj, šta mi treba? Čekajte, sekundi su super sportu, tjedan dana, pet, šta pet? Čega pet, brate? Da vidimo šta kažem. Svak tjedan dana 5000 eura. Izgubio ili dobio te, bra? Zaboravio si bitnu stavku toj rečenici. Si dobio ili izgubio 5000 eura? Pozdrav, Aleksandra. Di si, ajde te vidim uživo, ne dva dana poslije da te gledam. Šta? Aha. Pusti, ne znam di sam je. Sad sam se probudio. Sad sam se probudio, te bra. Samo da stavim story. Kako sam gladan. Fac me spali za picu. Čekali, dalje ne kužim rečenicu. A ne dva dana poslije da gledam. Aha, mene, ja live jebote. Ja mislio da me vidiš uživo kao uživo tu. Krivo sam te skužio. Pusti, spavam još jebote na pola. Zdravo majstore, pozdrav kakadu, bok Toni. Jel bio gio je na kraju, pa izvukli smo dobitnike, ali... Vidit ćemo šta će dobiti sad malo kasnije, ajde, rano im je još. Jeste tu dečki koji ste osvojili? Nema ih, niko se ne... Zabavam se. Jeste tu na live-u? Da. Odigramo malo nešto. Pa ćemo... Kasnije to. Za jakih pola sata. Izgubio, jebi ga, onda banana. Pozdrav iz noćne, Toni, pozdrav, brate, pozdrav, Burning Hot 40, pozdrav iz Srbije, srećno, brate, hvala ti. Borke, di si, Borke, šta ima? Da live bude bar kao prošli, što se tiče dobitaka, nek bude kao prošli, pa pao na 30 eura. Nemam pojma kako smo se digli, jebote. Kako na zrču da neko doživljaje. A ko je doživljaj, jebate, šta da ti kažem, vidio si na Instagramu koliko sam uspio nešto snimiti, dva storija i to je to. Poz iz noćne sa remeta. Di iz remeta, jebate, šta radiš u noćnoj na remetama. Još i moza kuleru radi stari, naporni ovi parti, pa da, tri dana za redom, jebate, sad sam se probudio, još spavam na pola. Kuham se u Zagrebu, lijepo tebi tamo. Šare, hoćemo... Pogodit nešto na početku. Pa bilo bi u redu, jer imamo mater. Daj, nek se hoće se neš vrti, da im posok. Zašto čekam toliko dugo isplatu na Erkeš, Sarena, Kasina? Ne znam tebra, nešto ti je sjebano onda, jer... Sve Sarene na Erkeš isplati odma, doslovno u minuti, tako da... Ne znam, nešto je tu krivo. Lesovo. 25. A nisi na krivi Erkeš isplatio. 27 mjeseca, ajde. Aj, čekaj, viš da se vrti, bog te. Pa ne, sad mi se kao. Aha, ja brio, ti meni govoriš. Opasno pljačkan Olibet u Vrapću. Jesi ga ti opljačko, ili? Šta šare, brzo. Aj, to 24-16, to je bilo da bacu 50. Da.
znaš šta jučer bacao, jao, ne. Znaš šta jučer bacao? Čudesan. Jao. Bacao ti je u 6 brojeva, 5 ih je bilo preko 30. Između, ne. Od 30 do 34. Znači 32, 31, 30, 34. Sve te kojiš. Ili 10 imaš? Aj, imam nešto. Pa nije loša. Nije slaba jebote. Pa dobro. Pa dobro, ali 23 je bio sljedeći prvi kuž. Da, znam. Koji sam slučajno stisnuo. Još jedan broj, da to sam slučajno stisnuo. Kako ide leg... A, bog te. Ek, zaboravim stavno. Kako ide legendo? Pa evo ide tebra moja. Nego... Čekam animaciju. Dobro da nisam stigao. Šta me lažeš onda, Šare? Šta me lažeš? Ante, ako ti prva isplata, čekaj se da još 4 sata, kaže. A? Reci brzo. 200. Šta? No more bets, thank you. Hoću 5 sedmica, jebalo te voće BMW X šestica. Pare nek se troše ako isposi pak. Nisi naš čovjek, brate, znači naš ko je Zagreb, nađi nas ovdje. Legenda, legenda. Igore, hvala ti na 12 eura, te vrat, čekaj sekundu da vidimo, ću pogledati broj. Neću. Pa ću pročitat šta si napisao, daj dosta ruleta. Senatori Rizk dao u 2 dana 4000 eura na bet 0406. Šta si igrao jebote da si dobio? Ne kužim. Kako Senki daje uživo. Šta si igrao jebote? Kako, kako? Hvala ti na 12 dolara od ovih eura. Tebra, kao prvo. Ma daj bolje da ne ulazim tu jebote. Neću tu ulaziti, ma neću. Daj nek se vrti nešto jebote. Malo dazlim dok čitam ovo. I dok popijem soka... Na 0406 4000 eura, kako si to uspio, evo. Svaka čast, jel tako Šare, reci? Svaka čast ljudi, oj ljudi. Dizo i Šare takve cifre, ali ne na tako malom betu. Jesi otvorio ljudima giveove ili još nisi? Nisam, bit će. Za pol sata, negdje 20 minuta budemo. Moram ih dodat na Discord još. Nisam ništa, zaspao sam doslovno, nisam... Jebem ti mater, nisam im se ni javio ni ništa. Gle. Igore, reci nam šta, čekaj, senator uživo ili online senator? Prije online, pa bira. A ne znam, Buras, možda uživo? Na 40 centi. A da, šta znaš, jete. Pozdrav, ore, brate, kako ide? Pozdrav, Đorđe, evo, ide. Ide, pa stane, jesu prošli geoj? Šta? Jel, ko dobio šta prošli geoj? Dobio je Rino, ja mislim, 200 i nešto eura. Najviše, ja mislim, ovi drugi, ne sjećam se. Znam da onaj prvi nije dobio ništa, a sad dalje, ne znam. Kasnim, brate, jesi šta potkačio? Šta znači potkačio? Aj, please, Big Buzz Bonanza, nisam 100 godina igrao, ej. Doghouse, Megaways. Pozdrav, Markets, di si Markets, Big Buzz te vadi Soma. Šta? Vadi Soma od 85k. Ne bi složilo peticu odmah. Jesi ore kralj ljudatih žena dok su muževi na poslu. Evo, kockam. Daj pet sedmica nek složi i... To je to, kak sam ja kreten čekao giveaway od 15 do... 5 do 7 sam bio na YouTube i refreshan cijelo vrijeme. Onda mi brat kažu 7 da si na Insta stavio. Do sad bi valjda čekao. Tebra, pa uvijek objavim na Instagram dobitnike i jebemu, jesam rekao. Ne, prošli stream sam, prošli giveaway sam izvlačio na live-u, ali ne da mi se to onda ako neko nije... Kuš, izvučem nekog ko radi ili nešto ne može i onda mi je glupo da propadne, a izvukao sam ga. Tako da, bolje mi je bilo ovo malo prije pa da se znaju dečki pripremiti ili cure, ali jebi ga, nije bilo ni jedne cure ovaj put. Da se znaju pripremiti, da...
da će snimiti, da će biti giveaway, kuži, da imaju vreme. Igre 40 Burning Hot, di si lepi, pozdrav sa Andrinjo, šta imaš, šta radiš, di si, ili radiš danas? Kako je bilo ovih dana, ma grdo, grdo je bilo. Daj 40 Burning da opalimo. Daj gek. Čekaj, moram, a... Vidi ovo legend. Respekt. Aj, nek se vrti, šta ja znam. 1.20, ja. Evo, 50. Ima jedna zemlja, masu mi drago. Draga, bio sam na liječenju Big Bassa, izličio sam vraga. Šta? Op! Bić, materinu. Za koga bi bilo da obaši baš jedan? 400x. Ajoj, ajoj. Pare se troše ako isposi pak. Nisi naš čovjek, brate, znači naš ko je sad. Igore, šta je ovo, Igore? Smiri malo, jebate. Pošaljem ti video u DM-u. Dog Megabase online, nemoj me jebat. Moja najdraža igra ti plaća, a? A mene ne voli u zadnje vrijeme. Hvala ti na još 22,56 eura. Hvala te, bra. Daj bog ti šta nije cijelu tablu napunio, jebem ti se. A buraz! Nema veze uopće djeteljina, nego sva tri prva reda sedmice. Sve sedmice bez jednog ovog djeteljine, bez ičeg jebote. To je skript. Hvala Igore, još jednom na... Ajde, na kraju. Još jednom hvala na 22,5 eura. More dice and roll, ore daj pogledaj Wacky Monkey. Daj sad respin Jokera. A još mi koji baje na Dog Megavaceu. A jesam prošli stream, brijem dosta uzimao. A ne bi složio grože. Pošalji tebra slobodno, šta sam ti reći, dečki vi šta ste giveaway osvojili, jeste tu na live-u možda? Samo mi... Ima jedan papak. A recite, ako ajde. Jeste. Daj šare, javljaj si kaj desi. Francesco! Pojdi si mi jebote. Čekaj, tražim se peljaru jebati državu. Pa imaš novi, šta nije tu jedna jebote. A nema je jebote, šta, ništa. Dokaos me joj. Hoću pet sedmica, jebalo te voće bebe iz šestice. Pare nek se troše ako isposi pak. Nisi naš čovjek, brate, znači naš ko je Zagreb, nađi nas. Olympus na 0.40 dao 1700 eura na risku, pa ne me jebat kako, bog te. A dobro, to je skoro, pa to nije ni max win, ali jebote. Ali nisam vidio puno naš takve dobitke. Kuš, ako već da tako nešto, onda baci max win, nisam vidio šta je ovo, to je 4000x, malo više od 4000x, 4000, a ne, van sam rio. To je 4000 nešto x jebote, šta nije. Na 0.40 dobio 1700 eura, buraz. To je ono. Štef, šare, odi na rulu i napravi još 500 da imamo za večeras.
To ti veli, ne? To je posao. Tu sam, brate, Gio i Gori, e to, bitno da ste tu, da znam. Javit ću vam se, ja moram vas dodat na Discord samo. Hvala ti, Igor, još na 12 eura. Ne moraš sad sve na donacije potrošiti, jebe, mate. Dosta, možeš i u chat napisati, ja te pročitat ću. Dočekujem kišu dok ispraćam sušu. Daj nam krune na 2 ili 3 eura. Čekaj, jedan Doghouse Megavice. Da opalimo kad svi hoće, aj 4 bar. Čekaj, zadnji put sam 5 dobio, jel da? Da, da nije dobro. Ništa, moraz nije dao. Koliko je sati? Eto, za 20 minuta ćemo opalit GV. Čekaj, Ante, tebe smo prvog izvukli, ti ćeš ić. To jest aplikacija te prva izvukla, ti ćeš ić prvi onda. Na! Will. Ej, se čim Wild padu, ma ništa. Ovo mogu izaći, da je. Isuse Bože! Još gore. Opa, big win, 2 eura. Sad gledaj, baci 6 kućica i... Če kurac moj baci. To od sanjat ne da baciš. Jo, sad još dok zadnju stavi tu i plave do kraja, max mega visi, max win. Evo je do kraja. Ovo će biti dobro, čak. Dobro, aj. S ovim smećem nije ni loše. Pozdrav, probaj malo Wild West, probat ćemo. Komša, kasnim batoma, ne kasniš, tu si, jevate. Šta da ti kažem. Polu brat, polu Balkan Blaze, di si Adri, šta ima jebuga, ti to. Dečki sa vraćanom se neš zgrčili, dobili su po sebi. Šta? Šta su dobili po sebi? Aš jana je. Kako da ću učestvujem u nagradnoj igri, to jest Willu, pozdrav. E, jebi ga sad, gotovo. Alo, 3K subova, a gle, polako. Doktore ribara malo za nas, stariji koji volimo ribara od početka. Još da je ovaj pao 3 ili 2 ili 3x. Dobro, još da tu padne 2 ili 3x i sad neće ovaj najbitniji dat, kojiš. Iscima nas i onda neće ih spajat, kojiš. Jebem ga, neće spati duke ovo na početku. Iscima bez veze i ništa. A gle Megavis, šta je ovo? I gle ovo! Točno tu di treba nešto bacit, on baci najmanje Megavisa i Q. Ja će platit više onaj prošli nego ovaj. Vidi ovo! Trećeg baci iza. Evo. Pa nevjerojatno. Znači više platio bi sa dva vajda. Kako će sme. Pozdrav Skrka, brate. Pozdrav Muce. Za tebe na Krku. Di radiš u Novalji, ja dolazim za tijan dana. Radim svugdje. A vozim DJ-ve te, bra. Nemam baš radno mjesto. E, ovo je već ljepša pričica. Ovo bi moglo biti to neće. Sad uzmem koji dim cigare. Nemoj se trovat. Trojem se cigarom, liječim se kockom. Poštano. Ja sam čuo da se pigviri bolje od Keroa, pa... Pa imaj tu nešto, evo. Ovo si za što ih koristiš. Imaj tu nešto. Di da doniram za Big Bass? Ne moraš donirat ništa za Big Bass. Igore, hvala još jednom na donacijama, tebra. Čuj ovo. Čekaj da ispušim u miru. Ćemo im bacit petarde. Sad nek baci odbaj, jete. Moraz, ja nekako čujem. Big Bass, ne vozi se s taksim u Novalju, pljačkat će te. Kakav taksi? Pa... Ja sam sebe vozim taksijem. Vidio. Legenda. A Bura zove kada 4 skatera, ništa živo ne plati. Evo. Vrati ulogi jedva uvijek i to je to. Gle desetki jebote koliko ima. Pa šta je plati? A ništa kad trenujem kućicu tu di mi treba. Ostaću na ove dvije i... Ja, ako još bacim tu, pa daj produži mi red, jebem ti državu. O, evo.
Neće najbitniju dat, jebem ti mamu, e. Hoću 5 sedmica, jebalo te voće BMW X6. Igore, evo ga opet, 12 eura. Ako isposi pak, nisi naš čovjek, brate, znači naš ko je Zagreb, nađi nas ovdje. Hvala Igore na 12 eura, još jednom. Kora, kad kupim baj ne da mi ništa, kad ga vrtim da brutalno. Vidi k do kraja da je dao. Da brutalno, ali mislim da tvoj dog pokvaren, tebra. Moj dog ne da je pokvaren, nego... Brate, na 12 eura, ne znam. On ne da povratno. Q. Isus ti, 4 eura. Aj, koski. A, bar do kraja da ja... Evo, vrati ulog, šta sam rekao. Vrati ulog, jedva. Ma moj dog ne da je pokvaren, tebra, nego... Nije ni počeo radit nikad, jebote. Ne znam šta je ovo, jebote, prije u kunama sam imao najjače dobitke na Doghouse Megaways. Preko 1000x par puta. Ne znam šta da kažem. Resetila. Palo mi na ovoj igri 5 skatera, kurca nije dalo, tebra, i meni je palo 5 skatera prošli stream ili pretprošli kad sam igrao. Ništa. Ne znam, mislim da nije ni ulog vratio, evo, iskreno. Tako da, ono, kurčina. Johnny Bravo večeras u kesu ulaziš, a vidjet ćemo. Možda ne ja, ali možda neko od dobitnika na giveawayu. Lanis, ko je dobio giveaway, nisam gledao. A, ti nisi, tebra. Zajebavam se, pa pogledaj na Instagramu. Objavio sam ovaj kurac kako je aplikacija, ne? Screen recordo. Igor, aj ubodi 5 eura na Erkiš. Eto, donira i Roskiju, jete. Potrebnije mu je očigledno. Još jedna, sad će, pa kupio sam jebote. Daj pokaži video od Igora. E, aj budem, da vidjet ćemo šta je Igor dobio, budemo pogledali. Gle, ovo, najmanji 64 godi. Koji krš majku. Evo, i sad baci ovu wild. Ne bi bacio neki puta. Sad i da spoji nešto, ne može ništa, jebote. Ma daj, ne. Daj da zapalimo po cigaru u zonu moju BH40. Ma je, vrtio sam ga malo. Moguće da je ovako jadno ovo, e, sad ću kupit za 500, jebem ti. Ma neću za još jednu i banam igru s kanala. Opet 4, čim vidim 4 nije mi dobro, jebote, već znam da neću ništa dobiti. Aj sad plati jednom sta 4 bonusa, jebale te 4 bonusa kad ništa ne daš. 3x, ajde, tu mi, samo mi tu treba kućica, dalje lako jebote. Tu kuš, ova će doć, onda imamo 3. Ja. Tu je to bude. I sad će opet bacat zadnji red, a ako baci, bacit će u zadnji. Ne vjerujem. Svaki jebem. Evo, sad je kao krenuo bonus. A daj me, nemoj jeba da ne može baciti jednom 3-4 kućice. Kurčina mrtva jedva vidio. Po 5 eura daje. Isus Bože, sad ću još jedan kupiti. Sad baci vajlma, puši mi kurac, ajde. Jebem ti igricu. Sad ima da da 7 skatera, sad će dati 7 skatera. A Bobro jevo te pa da nija ne može, ili vratio koji ulog? Nije nija, nija nije dao ništa vrijeme. Ne kužim ovo. Evo, aj sad treći red daj i puši. Kurac, neće. I opet ovaj zadnji spoji pa mater mu jebem u pičku. Sve ga u zadnji stavljaš, ne mogu ništa dobiti. Evo ga, sve. Sad ako da nešto. Do kraja. Dobro, ali dobro, ovo je već dobro. Kurac, dobro. Aj neke pse, molim te do kraja pse. Nemoj mi ta kurčine te spajat, aj molim te zadnji spin. Bog te, 5 kućica imam do kraja. Gledaj, jebem ti mater u pičku prevarantsku igrici, smrdljivo je. Neću ovo igrat više, nema šanse. Daj, 8 kućica, on baca 3. Po Megaways 576. Op, te ubio je. Ne moš vjerovati. Sad moram još jedan. Neću, sad sam rekao da neću više. Je. Sad gledaj kad otvori bonus, čekaj. Na euro. 30 brzih. Otvara bonus. Ma daj, ne mogu vjerovati.
Majke mi je ovo, ne vjerujem. Pet kućica baci tri reda naprijed, pa šta ne možeš složit bar 5-6 redova onda da bude megavisak nije neki jači simbol. Da slovalo i da pa kuviš da baci 8 kućica, ono, ne 3. Ma evo je, igre Cash Connection. Vidi ovo, šta je s megavisom ovdje? Kišu kupi za 20. Ajmo ribar, evo ga, evo kurca jebote, spoji napokon neke kućice i onda ne možeš dobiti za kruh. Vidio. Už da je bacio naprijed, tri plava iza dva plava i s ovim svim jebote 500 soma x samo tako. Evo big win, big win. To dobro je, to nije ni loše. Bracika, odi peca, taj igrač ću jeben u big bass bonanzu. Nisam dugo, ajde, ajde, moram za vas malo. Palite. A još 10 minuta, 15. Neću ovo, aj, Ian Gates, a. Ian Gates, pa ćemo Big Bass Bonanzu i onda, dok dobijemo neki bonus na Big Bassu, idemo na giveaway, eto tako. Da znate unaprijed, ljudi, like stream. Ma. Kad je natjecanje u Mačevu, Mačevanju su otvorene prijave, evo, javi se na Instagram Šaretu, skuplja ove prijave. Radim bracket. Ždrijem. Pošalji CV. Šta smo dobili zadnji put? Ma ništa, 40 lagano, nećemo ga forsirat. I to je to. Ma ovo je najjača igra jer ti bonus uopće nije potreban za dobiti novce. Ovo samo vrti, treba neku povat. Pa ja isto mislim. Najjači win sam imao na tome. Hoću 5 sedmica, jebalo te voće BMW X šestica. Pare nek se troše ako isposi pak. Nisi naš da, ja čovjek, brate, da znači naš ko je Zagreb, nađi nas ovdje. Ne znam šta da kažem. Igor, hvala ti na još 5,70 eura. Poslao sam ti jedan video na Instagram od jučer na dogu. Pogledaj slobodno i pokažiš video. Evo, budem pogledao. Samo da ovaj bonus riješimo. Pogledam tvoj video i malo ćemo upaliti ovog. Jel Arena Casino može u Bosni? Jedino ako imaš hrvatske dokumente. Pa ćemo malo ovaj Big Bass Bonanzu upaliti i. Idemo giveaway odraditi da riješimo to pa da kockamo dalje u miru i jebemo mater. Ajmo svi like i sub za kralja kocke. A tako je. Mene ako može u donji dio ždrijeba, evo Šare. Prvimo izađe na... Izađemo na mrežu i povode jako nemoguće. Pogledaj moj vin, budem te vra, ne stignem sad jebi ga gledat te vinove, pogledat ćemo ovo od Igora. Budemo jednom gledali malo vaše vinove, ponovo crvene. A džabe kad ne da x. E, 2x. Jedan prsten fali. Da. 5000 x na Muertos, e, to čekam, najjača igra taj Muertos. Vidi ovo. Laj. A ne bi spustio x, daj. Pičku, mate. Smeće. Ne znam šta sam ušao ovaj gejc uopće. Dobro, možda nešto da. Kasnije. Ako će neko od dobitnika GOV igrat Gates, ko zna? Isuse Bože. Sad sam riješio ovaj loš baj, možda sljedeći bude dobar, a? Daj tu Big Bass Bonanzu, kako je vruće tu Bob Pešare. Big Bass Bonanza, klasična. Duša me boli kad ga prekine, ma daj. Šta ću to gledat, uopće vidiš da ništa ne spaja. Zna se odmah da ne da ništa, jete. Uf. A jedan bonus neka otvori, idemo na giveaway. Daj da... Oh. Kako je vruće, jebote, ne mogu se... Uf. Spojilo sve živo. BMW X šestica. Čekaj, može to u bez pinovima baciti? Riba? Ne. Jedan bonus i... idemo na GV.
Di su mi dečki, čekaj da ih nađem. U stvari budem to kasnije. Kaj? Ma, moram ih dodat na Discord. Faci, imaš Discord, ili? Ništa, pogledaj moj vin. 6-7 spinova, budem pogledao. E, to Tomu, Ertos Max Fina, 6-7 spinova. To treba pokazati ovima što kažu da moraš gemulat spinove, da ne možeš sa 6-7 ništa dobiti. To ćemo pokazati svakako. Igoru si vin, budem. Evo dok, jedan bonus otvori ovo. Jedan bonus ovdje da opalimo i vidjet ćemo Igoru vin i idemo giveaway odradit. Kad će se više ekran zatresti da spoji 500x, ovo je sramota postala, pa jel da tebra, ovo nije humano više, evo te. Ajde sad, evo ti pleme. Aj poslije Big Bossa da provamo Versailles na Vukosiju. Tebra ide giveaway sad, poslije Big Bossa, tako da... Tako da nećemo sad Versailles, ali možda kasnije vidjet ćemo. Isuse Bože. Ma ništa, do 300 ne idem preko, viš da neće. Koji krš? A još 300. Stavi turbaka, pa džabe turbak, brate, kad ne da. Ništa od njega. Ma ništa. Daj da vidim, di mi je poslao na Instagram. Da pogledamo Vinček. Gdje je tu DM? Jel samo meni koči live? Moguće. Ma ne koči, radi sve normalno. Bilo bi zbog neregularnosti najbolje ponoviti giveaway komšija. Komisija za mačivanje našla grešku. Ne znam, Šare kaže da je sve u redu. Sve je bilo po... O kume, vidim na Zrću mnogo gori ovih dana. Ne znaš gdje je jače, Exit Ultra ili Zrće. A gle, ovisi šta voliš. Jebi ga sad. Šta ja znam, šta trebam. Ima droge gdje god hoćeš. Sad malo manje preko. Čekaj, šta je ovo? Preko ću malo manje. Da. Ovo je Muertos Max Win ili? Mislim da Max je. Max Win. Da, na 6-7 spinova. Čekaj, sad ćemo vidjeti. Čekaj, Igore, pa ću tvoj otvori, to je mi prvi bio. Mislim da je Max Win, Buras, rekao je dečko tako. Pogledaj moj Win, 5000x na Muertosu, vidiš. Sad ću vidjeti koliko spinova. Nije malo. 6 spinova Max Win, evo me zajebavati. Jel gamblo? Nije, možda... Gamblo je. Na Muertosu je 10k Max Win. Misliš, šta nije 5? Ma 5000x je na Muertosu. Nije 10. Pa brate... 8. Jel ide još, ili? Ide. Nije bio, pa nije ovo onda 7. Onda nije tebra 7 spinova, nemoj zajebavat. Sad ono iz gambloga do 14, brate. Sjebao sam se, ipak je 11, e to već ima smisla. Pozore, pozdrav Robi, di si Robi, šta imam? 10 000x je na Muertosu Max Win. Nemoj me jebat. Da sam dobio onda Max Win, a Šare, 4 soma. Pa da je spojilo nešto u zadnja 4 spina, mogo sam dobiti. Da, bok te. 11 spinova. A baš me zanima šta mora ono, šta će dat za Max, kojiš? Hoće ga u jednom spinu ošamari. Nek ti dao 3-4 spina prva x-eve i to je to. Povećaj malo, aj. Nek da sad evo, još svaki spin x-e dobro. Akurat, sad se ne vidi opet ništa. Evo ti wild. Evo ovako. Jel bolje? Već je na 10x-i, sad nek da sljedeći. Da. Opet wild i to je to. Nije moj win, ljudi, nemojte mi opet one glupe brije. Gledamo win, Max Vina Muertos od... Od 3x-a.
Od Roskija. 2x, nije 3. Još malo, još malo. Hajde, imamo i zvuk. Neću muziku ima. Čekaj, pec, kako je ovo maksimum bilo? Puta 3. Ovo već ima. Još a u jednom spinu ga je onda usim. Još jedan puta 3. Da. Evo ga, Max Megavis, da. Iskle lubanje. Uuuu! Iz koji će ih vjerojatno? Bog ti! Isuse! Kuš, Max Megavis. Bog. I mi će bilo lubanje. Dobra, je siguran da je ovo Max Min? Još, ima još jedan spin. Pa da, vidiš da će opet dat nešto tako dobro. Još 3 spina. A nije onda sam ja krivo. A 5000x, jebote. Ja sam krivo skužio. Dobro, opet i brutalan vin, šta je. 20 eura buy, 5000x je napisao, a ja sam mislio je 5000x max win na Muertosu. Zato sam ja rekao max win. Oprostite ljudi, krivo sam skužio. Jebi. Zajebo sam se. Nego di mi ovaj, kako ovo funkcionira tu, eto. Evo ga, Igor, da vidimo. Šta mi je na story odgovorio, legenda. Evo ga, Igorov dog, da pogledamo. Wof, wof. 3 ili 4? 3. Ujebate. Čudo, čudo. Kako bi vrisno da meni ovako na 20 centi da 1600 eura, čuo bi se do navalje. Čekaj, šta je rekao ti, koliko je dobio s ovim? Vidi ovo, i opet ništa, kuješ, ovo briješ neš dobit kurca. Pa maks. Nije maks. Ne vjerujem, nije. Ali dobro, ne. 1700 eura, rekao. To je Gates bio, ne znam šta je. Rekao je da je dobar vin, ali ne znam šta. Ja plavi do kraja dva puta i to je to, kojiš, 600 eura. Ja, 1000x samo zapravo ništa jebote. Ono, dva najjača simbola. A da, pa to je i meni dao, isti kurac, eto, tako sam ja, ali... Jebike, neće sad, od kad su euri, viš da kurca ne da, ono, a bila je najdraža igra prije, vidi, ljubičesti da je naprijed usro, jebote. Da. Na šta, mogli bi na giveaway, a? Pusti onaj Gates, tamo je 4300x bacilo. Jel bio bonus od dobitnika? Šta? Na giveaway, mislim. Aha, mislim kao, jel bio bonus ili kup. Ili ušao sam. Ma brim da ne misli to šare, ali dobro. Idemo na GV, čekaj da upalim Discord. DISC ORD. Šta je vruće, izgorit ću, majke. Iskud mi se tu otvori. Jebem ti, treba mi treći ekran, Di da ti pošaljem. Možeš poslat tebra na Instagram, ali nećemo sad to gledat, nemam vremena. Trenutno budemo jednom se s tim zajebali. Kakav Gio je bio na Instagramu, najavljujemo već 100 godina, tako da... Add friends, da vidimo. Di su dobitnici? Onaj treći mi se nije javio. Versajda se vrti, ajde se vrti dok ja ovo se zajebavam. Ore neka laja 5 sati, može nakon GV, pošajem ti ja Max na madam. Možete slati ljudi, ali ne stignemo to sad gledat. Moramo giveaway riješiti. Jes da vidimo. Aj ljudi, 100 lajkova da napacimo na brzinu. 20 još, 300 vas je tu. Nek se vrti laganini, šta nek vrti na 20 centi, buras 30. Samo nek se neš došava u pozadini. Evo ga, 30 nek se vrti. Ili na 50, na 50. Dok dodam ljude,
Ante, možeš polako na Discord. Ti si prvi ovako. Di mi je jebeni hashtag. Klasika, zašto sam uopće skrenuo pogled. Ante, jel nam tu Ante? Dodao sam Ante, a? Baščanka, jebote. Neko ubije. A ja bi ubio sada, sam digao 30.000 eura jackpotova. Napravi video, nek ti ljudi šalju dobitke pa komentiraj, mislio sam već, planirali smo to, ali ne stignem sad baš tu kad sam u Novalji. Moraš jedan stream nabaviti sa snimkama velikih vinova, da, svakako. Sretno dečke, valjda ih neće ovaj Oretov account sabotirat, jevi ga, da, to je malo grdo. To je malo grdo. Ako ne idemo na ovo izvlačenje. Ma svi su tu. Ne brinite. Ante, na Discord, di si jebemo, prihvati me, ajde. Evo ga, Ante, javio se. Čekaj, da dodamo i drugu, odmah. Ne, mi ni govori. Ništa mi ne govori. A jebem ti državu. Što spakak što ne otvoriš? Evo ga. Neće, brate, da otvori. Joj, morat ću vil onaj napraviti, nisam. Jebem. Vidio vas mrada, da, mater mu jebe me. Nije ti stigo, kako ti nije stigo? Jesi mi dobro ime poslao, jebem mu. Pa dodao sam te, piše da si dodan, pogledaj ponovo. Pa dodao sam. Your friend request to be sent. A poraz. Ne moš mi dovate. Evo, neki će me prihvati. Nije mi invite stigo za DC. Aj čekaj, kak se ja zovem. Isu, kako je vruće. Pošaljam ti, daj, nisam čitao sad čete ništa. Neki to vole vruće. Koje svoje geove imaš na Instagramu, sve? Fortune Spells, bravo Fortune Spells, malo, to sam htio neki dan. A dobro, šta, gle. Jebem ti. Hvala. Imamo još. Igraš na jednu liniju, a laž. Koju je liniju najbolje igrat, pa ne moš birat linije, te bra. Sam ti bira linije. Aj, ovo na 50 malo i... To je to. Di je fac, koliko je dobio? Nije ništa dobio. Ko bi facu dao nešto, koji ti kurac, e? Debra, pa ti si me dodao s drugog Instagrama, jeboga ti. Dodao si iz drugog Discorda, jebote. Legenda, gledao. Dodao si me s drugog Discorda, ne s ovog koji si mi me dao, jebote. Evo, piše mi outgoing friend request na ovo što sam te ja dodao. Stavio si opet jednu liniju, a ne, kako sam to uspio, jebote, stvarno? Zajebo si. Slučajno, valjda. Ništa, aj dosta vrtenja ovog, idemo Antišu zvat. Daj, trebaju mi slušalice sad, jebi ga šareš. Okay. Sad neću pričat s tobom više. Samo malo. E, moram vil napraviti, jebote.
Bome nola ide u dva taj breka. Napravit ćemo ga. Hurkaš ga muči, jebate, dobro servije. Napravit ćemo to. Ljudi, tebi ne radi IGT uvijek na jednoj liniji. Ne moraš trgat, Marko, jebemo. Marac, si dobro. Skroz sam zamijenio Versailles s ovim bogami. Na ruletu orfica 1000 eura, dosta za večeras. Nije dosta nikad, jel tako šare? Tako je. Uvijek možeš još. Uvijek može bolje. Zajbavam se, samo vadi pare, koji ti kurac. Vadi pa. Rekao, ne video call jebote nazboga na video. Voice nam treba, idemo giveaway riješit. Valja će se čut sve. Jebem ti. Oh. Kuš sad, jebem ti kad ne. Treba mi treći ekran. Ništa ne vidim, ne. Dios. Desktop audio. Morat ću smanjiti ovo. Debra, pa javi se, jebem u sunce. Pite šarete za neku namještaljku Wimbledona. Danas dobio full wildove na Dyson Rolli, skroz zadnji red, sve limonina. Halo? Evo me, evo me. E, javio se, dečko, napokon. Halo? Šta? Evo me, evo me. Javio se, dečko. Ej, da je, jel imaš slušalice, slučajno? Nemam sluške, jebi ga. Boras, čujem sam sebe dva puta, je. Na veze. Daj me smuknij, jel možeš smanjiti onda malo, jer se čuje... Ideo, probat ću. Jer se čuje stvarno duplo, da. Jel se čuje još? Čekaj. Ne, brijem da je dobro. Čekaj, da ti šeram skrine na... Na Discorde da vidiš brže, jer na YouTubeu malo kasni. Evo ovako. Čekaj, moram wheel napraviti, Isuse Bože. Vilo, znaš, jesam ti rekao, jesam. Jesi, jesi. E, to. Vil ćeš vrtit prvo, evo ga, Vil. E, sad ga moram nadopuniti. Čekaj, ovako ćemo. 40. 60. 80. 40. 60. 80 i 40, 60, jebi ga, ne, 870, malo previše. E, ovako, jel vidiš sve? Ja ne vidim ti ovaj wheel. A jebem ti wheel, kako ga ne vidiš? Čekaj sekundu. Aha, zato što ti moram to posebno šerati, jel vidiš sad? Stavi u Will slušalice. E, vidim. Šta Štef kaže? Ljudi, ne mogu čitati chat sad. Hoću da ti zavrtim odmah prvi da ti bude dobitan ili još jedan probni. Jel me čuješ? Ma, zavrti prvi odmah. Odmah prvi, aj. Ma da. Jel znaš šta ćeš igrati ili? Pa, nemam pojma, ono, mislio sam Book of Golden Saints. 40, debra najmanji si ubo, jebem u kruh. Jebem ti. A jebi ga, zašto ne, pa nema više 40, kuš. Moram maknuti. Najmanji si ubo, jebem u kruh. A jebi ga, gle, neko mora i to dobiti. To ti je to, kuš, prvi si bio iza serete kad si prvi. Nekad nije dobro biti prvi. A jebi ga, gle, jel vidiš sad screen od arene? Vidim. Aj, šta ćemo, samo mi reci. A šta ti preporučuješ, nemam ma, pojma. Bolje da ti ja ne preporučujem ništa, ako si gledao live do sad, bolje da ti ja ne preporučujem. A gledao sam, jebote. Ajde, ma bonanza. Evo ga, Kaselj, ja prvi bio od 500 kuna dobio. Bonanza! Čekaj. Polako, gle, možeš bilo šta ima buy, znači na tebi je, evo. Šta god ima buy, možeš kupiti, tako da. A evo. Book of Golden Sensak ima. Ima. Možda. Jao, ej, sve me strah te igre, ali možda... Aj, i mene, ali jebi ga. Možda tebi bude sretnija nego meni, di je bog te. Evo ti, desno, između. Evo. Možda vidiš da nisam sretan u početku, bo. Evo, kaže Kaselj, nemoj bonanzu, ja se sjebao.
Tako da. Koliko si dobio, jebote? Ne ti, nego Kasilj, koliko si dobio? On je inače prvi giveaway osvojio koji sam napravio. Dobio je 500 kuna baj, ali ne sjećam se koliko je dobio. Mislim da je neš sitno, onak sjebo. 160 kuna je dobio na 500 kuna baj. Evo je 160. Da, 160 kuna. Jesi tu, gledaš, vidiš? Vidim, vidim. Ništa, 40-ka ide za tebe. Ajde. Evo ga, otvorilo je, jebote. U jebote. Zajebavam se. Aj, koji simbol, šta treba uopće, ja nemam pojma, buraz. Ja koliko god sam to kupovao, kurca nisam dobio. Dobro je, dobro je. Dobro, to je najbolje. Nešto od ovih dakle. Ništa, jebem ti, sretno te, bra. Vidjet ćemo sad šta će hvala biti. Daj. Aj, bar nešto. Pa buraz. Gle, aj, bar nešto. Bar da vrati, da da 100 eura, dobro. Da vrati 40, dobro je. Pa bilo bi lijepo, kuđiš. Bilo šta, gle. Aj, još je. Je, dobro. Daj, sve je napunio, sve je napunio sad. Kako je moće, skinuo bi majicu sad, boga. Sada spoji jednu četvorku, peticu i dobar si, evo te. Jebem ti, dobro mrte, je, pa daj još jednu. Mogu još jednu dat, ali aj. Dobro, sad buraz da baci jednu četvorku, ovo je opasan dobitak onda, ali... Vidi ovo, opet dobro, dobro je, opet nova dva. Dobro, ovo je već bolje, ovo je već bolje. Ali jedna četvorka bi bila dobra, ja bih rekao. Četvorka vadi. Jedna četvorka je stoik sigurno. E, jedan mrtav, aj sad četiri, sad četiri, sad četiri. Ne. Ajde, pičku. Ne. Ajde, 4 jednom je. Gledaj, šta radi? Isuse Bože. Kurac. Banana, banana, buraz. Ma nije dobro. Banana, teško. Kako je, pet. 4 mrtva spina je. Gle. Kako je lijepo krenulo je, evo te. Ništa tebra, 25. Gle, jebi ga. Šta da ti kažem, a? Pa jebi ga, brat. Gle, poslaću ti 25, jel može Erkeš ili šta si rekao? Može, Erkeš može. Može Erkeš, eto, aj, javi mi se samo na Insta, na Instagram, pošalji mi onaj link za Erkeš ili nešto, tak da... Link za Erkeš, dobro. Ne, možeš link, možeš broj, sve jedno, evo, iskreno, tak da najlakše. Broj, a? Pa možeš, pa sve jedno. Šta tebi paše, može, tako da. Aj, hvala ti na svemu. Ma, hvala što tebi, brat. Ma ništa, jebi ga, šteta, nije bilo bolje, ali... Šta da ti kažem? Vidimo se, bog. Vidimo se. Čujemo se, to jest, bog, bog. 25-ka. Jebi ga, lijepo je krenulo, ali... Kurčina na kraju. Ima li pravo da uzme još jedan baj ako dobije, na primjer, 20 eura? A, ono, ne znam. Bolje ne, jebate. Ja bih rekao, bolje ne. Mislim, šta će uzimat baj sad za 20 eura? Glupo po meni. Mislim, ako želi, ali... Teško, šta će dobit na baju od 20 eura, kuš? To je stvar. Samo malo da... riješimo ovo odmah. Ujebote. Da isplatim, čekaj. Uf, kako je vruće. 25. njegovo. Erkeš. Dobro. Koga zovemo sad da vidim jel mi online tu? Ko će se zajebat na gejcu? Ne znam, vidjet ćemo šta kažu. Jel giveaway završen? Pa nije završen, sad zovemo Nekića 96. Nekiću, jesi tu, jesi na Discordu ili? Čekaj, di mi je jebote, sve mi se zagubi. Di mi je Will, tu je sve, tu je. Ma neki će tu u stvari, šta da gledam. Ore, cigara malo ono, za sreću dečkima, ne mogu, sad vruće tu u sobi, još sve da smrdi. Ujebote, hurka servira za drugi servis. Imate... Dobro je 25, a dobro je, ali. Draže bi mi bilo da se osvoji neka bomba. Kužiš?
šta ti pričam. Ko je zvučen, izvini malo kasnije, imaš na Instagramu sve, brate. Halo? Halo. Ej, tu si. Jesam. E, to može, share screen, čekaj, moram ti Will prvo upalit. Jesi gledao sad sve, sve znaš, sve si skužio. Stalno sam tu. A, dobro, onda lagano je, tako reci. Vidiš Will, evo poslao se ovaj. Shareo sam ti screen. Vidim. Jebi ga. Šteta, 40-ka je ispala, ostalo ti 60 i 80, tako da vrtimo, može. Može. Aj. Znaš ti šta ćeš igrat ili? Ma, Gates ćemo. Gates, au. Gates za 80. Jesi siguran je? Ma. Ne, šta god hoćeš, evo, na tebi je, ti biraš šta ćeš igrat. 80, fac, ostalo ti 60, evo te. Čekaj da ti šeram arenu. Ovako, 80 si osvojio, znači... Ore, molim te kada je... Gates, sigurno? Ajmo nole. Da. Dobro. Šta sam htio reći? Ništa, sretno, jebi ga, nadam se da će dat nešto u pičku materiju. Uzi, dobro. Evo, drago mi je šta je... Ovo je dečko prije tebe i evo te malo igru koju još nismo imali opalio, ali šteta. Lijepo je krenulo, ne znam, rekao si da si gledao. Mislio sam da će biti bolje. To Gate zato što sam ja kupio ovaj pa nije ništa dao, sad misliš da će dat, a... A nikad ti ne da ništa, rekao, možda meni da ništa. legenda, pa tako je nekako. Gates na muda, pa nego, jevi ga, treba probat. Rino je prošli giveaway osvojio na Gatesu. Koliko se sjećam, 200 i neš eura, zbajem od 60, tako da. Ništa, sretno te, bra, evo, pokrećemo, može. Hvala. Aj, bar pet glavi da. Ako bude Max Win, dijelimo pola. Može, samo nek bude Win, buras, to je bitno za krune, daj jebem ti. Nek bude Win za početak, dalje lako je. Šutit ću, neću ga... Isuse Bože. Ništa. Jednako. Kužiš, ne, šta da ti kažem? Gates. Dobro, aj stigne još dat pare, ne. Dobro, sad baš i ne. Isuse Bože. Pa daj me. Isuse Bože. Plave. Nemo šta spojiti. Isuse Bože! Zato sam te pitao jesi siguran da ide Gates. Ma nema veze, koga jebe. Buraz, kak... Ma, ne znam šta da kažem na ovo. Muda su ga koštala, kaže Nardinjo. Buraz, ovo... Ne znam, ja. Oš 5 eura na avijator da držimo do 10x-i. Ma, što ko doćeš? Ne, možda ti isplati, možda ti pošaljem, nije problem. Ne, samo igraj, avijator, ajde. Aj, jebote, ovo je bilo tužno, jebote. Čak i bacio neki x na početku, rekao bit će nešto, jebote. Pa, mi si bacio tamo još 6 pinova prije kraja, bacio 13 x-e, to su pojebno. Koliko je bilo? 5.20. Aj, možda da nešto. Evo, jebote, vidi ovo. Da, sad sam zakasnio, jebemo mator. 5 eura na avijator, kažu ljudi. Kakav baksuz, a jebi ga, ovo je baš... Mislim da bi se ovo meni dogodilo da osvojim kod nekog giveaway, da bi točno ovo dobio, je. To koliko ćemo ga držati, jebate? A? A drži ga do 5. Do 5, aj. Aj. Evo ga. Dobro, imaš 27 eura, eto, bar nešto, jebi ga. Izvukli smo ga, a ništa, hvala tebi, jebi ga, ovo, ne znam šta da kažem, ovo je bilo malo tužno. Poslat ću ti ja broj na Instagram. Može, šalji, eto, to je to, hvala ti puno, jebi ga, ne znam stvarno šta ništa, da kažem. Ništa, hvala tebi. Šteta. Sretno. Bog, hvala ti. Bog. Ljudi, šta je ovo bilo, ne mogu vjerovati. Ovo je najgori Gates ikad, znači ovo se meni desilo, nije nikad, ja mislim. 0-2-0.
Ovo se nije meni nikad desilo, ja mislim da je tako jadan Gates bio. Tužno, tužno. Znači oba dva seta, taj break i osjeća. Kako je dečko osjetio da će odletit na 6, da baš ga je. Bar je nešto osjetio jer sa Gatesom nije baš nešto osjetio dobro. Ali nije loše 27 eura, kako nije loše baj od 80, dečko dobije 5 eura, pa tužno. Mislio sam da sam ja Baksuz, ali ima i većih. Teora, gledaš u najvećeg Baksuza tu. Da bar ima za pljuge i koju pivu, a gle, bar nešto. Ja izvuku si dečku 200. Govno brada, to Gates. Ma da, da, ono. Ne znam, baš sam imao neki osjećaj da će Gates usrat, da će pojest govna, a sad. Bilo bi zanimljivo da radiš klipove u kasinu uživo. Moglo bi. Desilo se meni, brate, baj 100 eura dobitak 12. Stari, čime se kiternaš bavi? Pitaj ga, evo, gleda live, pitaj ga, čim se bavi, evo te. Kad će live iz prvog kasina? Šta sam ti o iFac? Ljudi, treći dobitnik je tu kraj mene, papak. Ne moš vjerovat, ali tako je, kako je. Šta ćemo, fac? Trećeg nećemo slušat na Discordu jer je tu kraj mene. Dečko sa mnom gleda u aplikaciju kako izvlači dobitnike i aplikacija izvuči njega zadnjeg. Znači, ono, da nisam bio s njim, ne bi vjerovao. Koliko godina imaš? 25 evra. Jebote Gates, kakav... Stream u kasu uživo. Igrat ćemo uživo. Što? Zašto ne? Može. Rokat ćemo uživo i jete. Gates opet. Ljudi, šta da faci? Daj fac, dođi tu, aj, nemoj mi ležat na krevetu, tu dođi. Dođi tu, evo, aj. Evo pitanje i šta nekada. Pa dobro, dođi tu, nemoj. Ajde, anket. Anek ljudi bire, daj anket. Dobro, dođi tu, jebote, nešto tamo, ovo tamo stavite. Jel ima on muda za Gates, ma nema on muda. Aj, Gatesu. Da, ajde. Aj, Muertos, Gates i Bonanzu stavio. Kad se vraćaš u Zagreb, nađemo svi u kasinu, napravimo promet godine. Može, napravit ćemo neki meetup u Zagreb kasinu. Šare vas vodi za ruleti, a za aparate. I to je to, jed. Fac, skupi ti bar za palačinku da imamo. Mateo, ko drugi, jed. Aj, Fac, šta ćeš? Vruće mi je, daj i samo, aj. Izgori. Stvarno? Neš juicy fruit sam. Evo, fac ide isto s Gatesom. Da vidimo sad, jebimo materu pičku, e. Sad će mene pozdrav. Daj zovi ga na kemru. Di da ga zovem, tu je kraj mene, jebo. Na kemru. Aha, pa ne želi se pokazati. Šta će mi slušalice više? Bolje da ga ne vidi. Glav, bolje da ga, boga mi je. Bolje da ga ne gledate. Izaćete iz live-a čim ga vidite. Šta sam ti od... Da pojačam malo Gates, u stvari neću ga pojačavati. Ma dobro. Ništa, fac kaže Gates za 60, pa dobro. Šta da vam kažem? Daj li arena išta osim majica? Slabo, slabo. Šalim se, daju sve šta god treba, tevra. 400 eura. Odmah isplata u kešu. Dajte neka predviđenja koliko će fac osvojiti, ja bih rekao... 30 eura. 11, max. Max 11, ako dobije 11 eura, dobro je. Evo, 33 eura. Gates je tolika šitara da ne može 10 bajeva usrat, ma znači... Ne znam, ne bi ga kupio, nema šanse. Sad... 200 plus, ujebote. Ko je to napisao? 200 plus, ko je to rekao? Luka, to sam on piše. Da, piše. 120, ide dve glave, aj da vidimo više, aj nećemo čitati, da vidimo će šta dobiti ili neće. 25 eura. Ja sam rekao 11 eura, evo, banana, jebo vas Gates. Baš evo, jebo vas Gates. I sad će, vidi ovo, pet spinova nije ruku digao, ne da nije spojio. Glo, 6 spinova nije ruku digao. Evo ga, aj daj digni bar ruku, jebem. Crvena jedna, crvena. Krune. 7 spinova nije ruku digao. Evo, 8 spin diže ruku. Šta je to moguće? Buras, pa na Muertu su odvrtilo 8 spinova, nije bacilo ovo. Dobro, ali ovo... Aj, ovo može sad pospajati svašta, samo da baci x. Ne, ne, ne,
Znači ja nemam govoriti. Sljedeći geo je ljudi, ja vam biram igrice, znači ovo nema smisla šta se. Isuse Bože. Šta je, ti ćeš avijatora? Aj. Znači, ja sam pretjerao s 11 eura. Ko je, jel neko napisao 6, jete? Brian Ruki kod kuće ostavio kakvo govno od Gatesa. Vidi, urlaju ti faca od smijeha, pa nisi normalan. Isuse Bože, ej. Imate za palačinke samo ovog ste. Jel ko napisao 6 eura, boga mi. 8 eura, Jura. Jura je najbliži za sad, jete. Jura je 8 eura, rekao. Ja sam rekao 11. Pretjerao sam ja. Jura ga je blizu, blizu. Najveći krš od igre. Igor Baković 2 eura. Ne, bliže je Jura bio. Je, daj dečku cenera. Ma ne, dečko kaže da hoće 6. Koliko si, koliko je bilo? 6? 20, ili je? Ma, tako znaš. 6,2, evo. Koliko ovo švac? Ma, samo drže. Pa koliko? A da, samo, budem ti ja rekao. A ne, reci mi da znam ono... Bojem ti ja rekao. Tako, dobro, aj. Buraz je na jedan, nešto će odlaziti. Ništa, fac, pojao si govno, a gledaj sad ovo, za kraj streama, sad ću ja kupit gate za sebe. Ne, pa rulica je. Ma kakva rulica, sad ću ja kupit gate za kraj. Ja sam napisao 70, ali eto, bio si mrki. Ma joj, pa obaja. Ne znam šta da kažem, men. Znam samo da ću ja kupit sad gate za 60 za sebe, za kraj prije nego ugasim stream. Probajte neki buy na iSoft. Ma sad ću kupit gate, sad ima da mi plati 1 000 000 eura. Evo ga, odmah vidi sad, pa nam za mene radi. Mislim sam da će biti bolje. No. Al bar diže ruku, jebote, prošli 8 spinova, Buraz ruku nije digao. Idu ljubiža. Da. I zelo. Da, X. Još X-a. Hvala. Tata Gatesa, ljudi. Tata Gatesa. Pa radi samo na mene, vidi ovo. Već jebem ti, ej. Nemoj, spoji mi 6x. Krune, krune kad bi dao, bio bi brat najjači. Neće ovo ni ulog pratiti, ali dobro. Ali lijepo je krenulo, bolje od ovog jebota. Žuta je, žuta, žuta. Pa džabe žute, trebam X. Sad baca ne spaje ništa. Žute. Žute, ljubičaste sve, prsteni, ljubičaste, ajde. Bravo, ljubičaste, prsteni. Isse, jebe. Na veze, dobro, ajde. Platio. 3, 2, 1, kocka. A, ovo sam ti platio, reći. Znao sam da ćeš kupit, napisao sam ti gore, a morao sam proba da vidim je li stvarno tako kurčina ili šta. Ali evo, ništa. Pratio ulog i sad će stati. Je li moguće ovo? Pa dobro. Platio je nešto sitno, jebi. Možda još da nešto na kraju. A gle, bolje da su dečki dobili 70 i ništa, šta da ti kažem. E sad ću all in. Čekaj, tu sam nešto bio pročitao. Dobro si prošao. A dobro sam prošao. Si prošao kroz vrat. Čekaj, baš, di je taj komentar, da je nešto sam bio pročitao. Fac, imamo za praznu palačinku. Jel dvije to igrate, ko će manje dobit? Pa i meni se čini, bog tebo. Najjače ime, majke mi. Ja bio najbliži s 2 eura. Dobro, di je to? Nešto... Znači, ne mogu pročitati, evo te. Odi u klub, šta vrijeme gumiš ovdje? Da, ovo je vrlo korisno. Ovo je klub. Skupa nisu dobili za Bio 20. E, dečki, poslat ću vam ovo poslije streama, samo da završim sad ovo. Santa's Wonderland bi roknuo 100 eura sigurno, a mislim da toga nema. Daj, roke, ovaj, baj.
Mislim da toga nema, ja. Ma ne znam što sam ti pogledao, taj još jedan, ajde. Dosta. Ne treba sam bonanzu uzeti. Dobro, možda da neki 1000 x-a je. Aj, baci crvenu odmah prvi spin i to je to. Crvenu. I se ovaj facov, ovo je facov, isti kurac. 526 eura, pa te eura ovo ako da, 50 eura, kako ti to ne zna? Čuj spajača. Sve 2x, četiri puta po 2x je bacio. Plaća 152. A nemoj me jebat, 20x je jebat. Nisu, baka majka. Baš se vidi ovo, na brzinu vrti, ono, samo nestaje. Nema šta spojiti uopće. Kakva glupost. Evo, sad može sve spojiti, neće ništa. Žuta jedna. Daj bar x, jebote, 10 eura, daj 10 eura. Samo baci mrtvu x, hvala. Ja, dobro, bar 23 eura jebemo, na nije ništa. Aj, još zadnji spin vrati pare i... Muerto za... Možete se uvesti. Umriću. Umriću se smrljivo. Ma nešto od ovog smrljivog jajca. Ne možeš dobit kurca. Ima i za Muertos. Ma sad će Muertos za 40 i koga jebe. Neću ni gemblat spinove. Ako bude dva spina, uzet ću dva. Jebem ti. Aj, daj nešto. Da će šesti pojest, ma nema veze. Neću gemblat, da da šest ili pet, neću gemblat. Dobar. Sedam, uzet ću. Šalim se. Pogodio u euro. Ma, tuga. Dobro, spaja. Sada baci Valdić gore. Da, Valda nema nigdje. Alo, spaku. Dobro, bitno da spaja nešto. Kad baci wild, ako baci wild. Da. Ti u pičku, mate. Pa da, mogu ih ispojit s x-om. Aj, crveno. Aj, još je, bravo. Pa puši, kurac. Aj, x-os, bože. Čas ti do kraja, tri. Pa dobro jebote, 50 eura. Brate, sad još nešto spoji. Ide! Plave daj, zelenu. Ide! Aj zelenu jebem ti sve. Bravo, Nemoj me jebate. Što je ovo, kurac, pa koliko će spajati? Znači s prvi. Znači s prvi. Aaaa! Dobar spin jebote. Dobar. Ali Boras, 42x. Nije ni neki x, ono, ogroman sad. No, pa... Srce, ajde srce. Srce, legenda, moja. Aj, zadnji, baci vajal. Kuši, kurac. Dobro. Pa, moraz, 300x. Bolje nego Gates, svaki, u svakom slučaju je, jebate. Aj, moraz u parolu. U svakom slučaju, bolje nego... Jebote, pa ovaj... Znači, gledo bitke, jebate. Imamo Ertosu. Kakve x-eve baca, ono. A ne, briješ, bonanzica je jedna. Ajme, bonanza je malo rulicu. Za koliko, 60? Sad sve na Gates. Aj, Gates all in 120 eura. A daj, ljudi, kakav Gates, pa očiš u sezon, pa ćeš morat to gledati. Ne. Is. Jel pametno je, evo te? Pa evo, dala 80 eura, 220. Pa, gledaj. A jebi ga. Ha, misli. Vidjet ćemo sad, jel pametno. Evo pa sad ima, jel bi bilo pametno da si igrao bonanzu? Da vidimo da je neko uzao bonanzu, jel bi dobio šta jebote. Produži. Produžio. Produžila i već platila više neko. A ne, jebo vas, Gates. Jebo ti vas. Jao!
A dobro, možda neće više ništa dati, ali iz plave srca, gle, ovo je moglo biti lijepo. Evo, bar bi imali za palačinke u kući. A ljubičaste. Idu u guze, ali ljubičaste. Što mu je, brate? Ne znam. Nemoj mi sad na najljepšoj animaciji mi štekaj, jebote. Daj ljubičaste dvije, tu. Koji kurac mrtvi? Dobro, 20x. Procesira Max Win. Šteka, nemoj me jeba da šteka, brate. Pa vidim da šteka. Isus. A da, je. To su oni što je produžio, svi mrtvi kojiš. Dobro. Kurac. A, viš kako se zaleti. 7 eura, jebate. Aj, spoji jedan dobar spin. Ono da... Sve živo ide. Evo guze, ne idu. Al produži. A džabe jebote. Ovo sprema nešto opasno kad koči ima kurac sprema pa ovo neće dati centa jebote. Jak, aj sad banane. Plave. Plave daj nekako. Bravo, sad sve ima. Samo X nam treba jebote. X neki. A, dobro, aj. Evo fac, službeno se zajedno. Službeno su se svi zajebali. Da ni jedna igra nije 100x platila, bar je jedno ljubičasto ne bi dao. Op! A brote što je, oko je 30? 25, vjerujem. Zelene, bravo, aj! Kurac, mora stati. All in gates, može. Nemojte gates. Ne se. Ne bi kupio gates. Nema šta. Sihir je usro. Gle, jabuke. Daj još x. Dobro je. Dobro te malo pomalo da je... 200x će biti, da. A još jednom da spojim nešto i... Još... Nije bim ti. Čekaj, još jedna bonanza za 500. Aj za 80. Aj za 80. Daj, moram cigaru. I onda za 100 eura idemo na rulicu, da ići soma eura idemo... Al ti igraš, ja gledam sa strane. Bolje da zapališ pare da gledamo nego All in Gates. Bravo. To je to. Istina. Kako si Baksus fac? Nije Baksus, nego pa. Svojedno, ja. I dalje nisi ništa svoje. Aj, pa pokreni šare, gledat ću odavde i evo. Buraz moja, dva predloga te vratila. Evo je, dva srca, hvala. Mora bit brtva, jebevio i babu, ve. Znao, neće ni spojiti. Ili? Ljubičaste. A daj ljubičaste, baci. Ništa od ovoga. Neće nam i cenera vratiti da imamo 100. Da. Da vaš šta je prošla dala ovo uzela. Kojiš sve po jedan spin spoji. Po jedan spoji. Tumble ništa. Vidi ovo. Evo, čudo lijepo. Kako baš... tabla ora. Gle x-a zadnji. Gle x-a zadnji spin onako. Tuga. Daj ti meni x sad napravi 5000 eura. Ljudi, šare igra rulet sad, nema zajbancije, je. Daj da vidim mogu malo. Da vam se ne vidim. Joj, brate. Final bets, please. Oh, no more bets, thank you. Koliko si 17 euro? Ti ga kidaš? Usko, a? Pa nije baš. Ide. Ajde, kurac. Nula vučko u logu. Zero.
Lay your bets, please. Final bets, please. No more bets, thank you. Ovo je usko. Da. Kako je vruće tu u sobi. Ide. A vrati ga, mamu. Evo. Jebe. Ne, a prvi koji imam, ali slabije. Pa dobro, ima komadi, evo. A ima ne slabije. Two, black. Koliko ima? Na 40. Lay dobro, bar ga je vratio tu, je bolje nego nigdje, evo. Final bets, please. No more bets, thank you. Ajde, dva, dva, sedam. Školski onako, ajde. Vani, šta si oslabio ruku, je. Ide sedmica, boga mi, krug i pada u sedam. Vrati sedam. Isus, baš je lijepo pao. Prerano je pao. 32, red. Dva bacanja, dva puta ga vraća. Lay your bets, please. Final bets, please. No more bets, thank you. Nek pogodi jednu ruku da vas stoji neša evra, pa odigramo za 50 jed. Mama, teo mi se ovo nisam. Kad me vodiš na palačinku od ovih para zgivove. Jake pare, je. Bravo, tako. Evo, Francesco. Koliko? A, dobro, nije jako. 11. A, nije jako. To nije favorit. Evo ga, majstor na dijelu. Daj, čitaj chat malo. Mogu sad malo jaču jednu, a? Čitaj chat malo, Šare, jete. Ide malo jaču. Malu seriju. Šare, daj Marko Pečurke stavi Devito masku. No more, thank you. Nabavit ću mu ja masku, našao sam na štandu jednu opasnu za Šareta, da mu sakrijemo glavu. Ne smijem pojačavati, moram, ograničen sam. 35. Daj, 36, samo 36, sad daj, 36, 11 opet. Id. Lay your bets, please. Final bets, please. No more bets, thank you. Čekaj, šaljem dečkima, alo. Osam na krcaj, di si care, di si simi kralju. Zero, 13. Vrati! Jel imaš dva? Dobar dva jebote, a? Ajde, sad mora ići iz ovog sedam. Sad ide iz ovog. Šara je Cezar Milan za rulu, šaptač ruleta. Lay your bets, please. A ne, jete. Final bets, please. Šta ste vi mislili, jete? Nije Šare mala firma. Samo kad masku dobije, bit će još jači. Šare, udaj se za mene. Ide, boga mi, vrati. Ne, ne toliko! Drugi put isto bacanje iz dvojke. Iz burazi sedmice iz ga baci. Iz dvojke isto bacanje, bog te. Ne, bilo je 0-2. Pa, buraz vratio ga isto tak. Isto ga je vratio za... Pokure, al padne u 7 direkt i vrati ga u 0. Prvi koji nemaš je. Prvi koji nemaš je, evo te. No more bets. Thank you. Isto bacanje baci. Evo dečki, ako gledate live još poslana vam je lovica. U 17 sat, vidio. Dobro, nisam. Odigrati, nadam se više. Zašto? Kaj?
Igraj, evo. 11, black. Mogu biti na mobu, ajde igrat ću ja. Aj, igraj, igraj. Lay your bets, please. Mogu vidjeti poruke samo. Može li Brni hoći treza za moje oči 50 pina 0.8, bet, ma ništa 0.8. Neki dan mi u pravom kasu, ne na online, baci mi na 80 centi, ja mislim. Prvi red sedmica i sve tri djeteline i zadnji red ne bi jednu bacio, mamu mu jebe me. Prevarant. Ide. Toko je 29 iz 11 u 29. Gdje je 29? Dobar jebote. 29, black. Evo, dobro da ja nisam igrao, bog te. Kako ga šare diže, a? Vraća nam balans jebote. Final bet, please. Viš no opet, bets, da. Sad ne ga zareda tri broja, to 29, 7. Ej, je, sad kad bi to tak radilo. A, gle. Znaš kako to ide. Šare manijak, majke mi, šare, sala je rezervirana, samo reci da. Evo ga, vrati, ne. A kako ga nije? 21, jevem ti. Šare ga diže, ti ga spuštaš. Na oštri mač. 21, red. Lay your bets, please. Grijeh je na odigrati iz 21 u 12. Eto, čuli ste šta je grijeh, nemojte griješiti. No more bets, thank you. Jedan kaže H. Račić. Malo sam zajebalo tam desno od nule, nema veze. Pa dobro, to ne gledamo. Gledamo od nule nadalje. Eto, 12, a? Ide. Pada i vrati ide ga jedan, sad. Ne, ide jedinica, gledaj. Račiću, jebem ti baksu za jedan. Jesi ga ubo, kukurac si ga ubo. Makim si s rule, ajmo malo vočki. Ček, sad gledaj, jedna ruka najjača ikad. Šta je palo, jedan? Kukurac, pa gledaj final sad bets, please. No more bets, thank you. Ajmo sad povrak, ja. Da, iz jedan u 17, to je... Osta, evo, mi ćemo se s rule. Iz ove orfanele u kontra orfanele. To je odjebi, ajde. A on je rekao 17. Da. Ma kakve kontra, sad će 31 zdrmata, nije vam dobro, ove. Gledaj, 31, znači... 31! Ide. Jebom, Isuse, ti! Kako je tu zapelo, nije se ni vidla kugla, ove. Dosta. Daj Brnik hod 40, je. Dobro je. Jebi. Kako je godina dobra? Kak bi rekao? A ja probam šest linija malo, jebote. Wild West ili Doghouse, budemo, aj jebi ga. Rekao, gotov stream, ono, pojelo nas kad ono imamo još balansa. Tak da, lagano. Pa dobro, šta? Lagano. Aj na euro malo da ga išamaramo. Ajde, sedmice. Nek da tu sedmice kad neće drugi. Daj bajve, nemoj vočke, ma malo vočke jebote. Malo vočke pa na Muertos opet, pa ono evo. Mora Burning jednom nešto platiti, jebe mu mater, pa koji kurac. Jebote ove mušice. Ajde papčin, onda spoji do kraja jebe. Ma neće ništa spojiti. Doghouse Megaways, ma igrali smo Doghouse. Versailles dužan čuda. Istina. Aj, tablu sedmica i puši kurac. Upravo da. Znači ovo iz 4, ovo sa 6 redova. Baš ništa ne da, onaj običan čak nešto. Vidi ovo, pa šta radi ovaj? Kida ga jevate. Ne da, proličak kurac. Starlight Princesa, mislim da ga nema na areni. Mislim da ima. Mislim da nema. Nema na areni Starlight Princesa. Aj dokar. Šest je. Napadni ga na sizzling na 5 eura do 150. Bolje ne. Nemoj da ja napadam. Na Egypt Quest, ajde. Nije. Ili? Mislim da nije. Spoji četiri reda, a da jebi ga, treba da djeteline, treba da dobre linije kuži.
Vidjet ćeš ako spoji nešto s dobrim linijama. Ko šta je meni usro cijelu tablu grožđa i... Ne znam koliko je to kurac uglavnom. Aj do kraja! To je dosao! A nije dao. Boraz gled zadnji red. A znam. Pet puta više. Koliko bi to još? 300 eura. Pa 300 eura. Sigurno. Mislim dobro je, ali... Šta ne može staviti još tog zadnjeg jebemo mamu. Je. Bar dva da je stavio. Sad digni Batma, di da ga dignem, sad ga treba spustit, a ne dići, sad tek neće dat ništa. Papuće, ajde. I tu kad mi bacio mi prvi red sedmice, i djetelina, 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 djetelina. I zadnji red ništa. I opet nije onaj... Na 10 kuna 4000 kuna je bilo. A da je dao zadnji koliko? 20 i nešto. 2400x, ja mislim. Pa je to 280 i odjebih. Malo 260. Daj, dok ne spoji nešto. Znači, to je to. Čekaj jednu ruku da daj. Isuse, Bože. Puta. Ideš, ideš. Ide pečku, ma sad bi ga na pet zavrtio. Prije toga, ja jelma da kockamo skupa, prokockali bi i bubrege. Extra Stars je opasna igra. Daj Wild West. Šta nisam buraz? Wild West nije dugo otvorio, jebote. Stavit ćemo ga na euro 20, šta? Na euro? Na euro, šta? Pa na euro pogavrti do 200. I Versailles isto, mater mu jebe. Pa Versailles fakat nije dugo. Kaj strijam tek sat i pol, imam ošće koja strijam već 3 sata jebote. Mislim, dobro. Ljudi, nema giveawaya uskoro, ali... Hvala. Biće! Ko ne prati kanal, zapratite. Uš, što je ovo jebote? 3 subova sam dobio ovaj. A koliko sljedeći? 4 ili 3,5? Pa nemam pojma, vidjet ću. Šta sam tio reć? Ne, stotko. Pa sto brzda. Ajde, da će otvoriti. Ajmo vi nagle. Nije dugo Wild West otvorio bonus. Stvarno nije jebote. Već dva streama koja sam ga probao. Nije otvorio, tako da. Vidjet ćemo. Vrti Mighty Spartu. A vrtit ćemo nešto. Imamo sad balansić da vrtimo. Vrti ga na turbo, ma neću to, ovo mi je zanimljivije. Stignem iza pali cigaru i ono nabrijava me kad se vrti treći i tak. Ajde fati sa ovim što se digao ovdje po kebabu. Nema ni za kebab. Buraz, ima da... A nije ide pa, štekati, otvori nam ovu veću da radi. Sad će... Ura, sto puta mi rekao da ti su šteka stream svaki put kad ljudi uradi. Što ovo, 6-7? Ajde! Eki da sam razmišljala da ulovči bubrek. Šta ćeš ti ulovčavat bubrek? Koliko vinova si mi poslala na Instagram pa ti... Možeš kupiti još jedan bubrek, a ne svoju novčit. Kupi jedan za 4 banke. A ne da mi se to kupovat, rađe nek mi otvori na euro ako će otvorit. Ne znam, nije mi ovo baš jer ako otvori bonus isto, kurat, kuriš. Nisu mu neki bonusi baš. Jore, jel možeš da pogledaš sad moj vina dobu 1100x? A tebra, budemo drugi put. Daj, tvoj. Ne da mi sad gledat vinove da odigramo još malo. Jer neću predugo biti live. A
da odigramo još ovo sad, jevi ga. Ma ne. Rađe bi vrtio nešto. Dobro, otvorit će. Dog house. Pusti vrata da puši pivu. Buraz nije otvorio 100 godina već. A mislim da kad pustiš na 40 centira to će otvoriti. Iako je sad dobro vrat. Pustit ću ga na 80. Dobro je vratio i jedno, 30 eura. Da, i više. Više, da. I sve to što je nova, neće nije dobro. Baš je li dobro. Prvo Amazonke to nikad ne igraš, a zato što mi je ono, to mi je za veći bet igra, kojiš? Slika još jednom, nisam dobro ispao, ma nisam slikao tebra, snimio sam. Aj na 80 i još 50 brzih i to je to. I finito. To je to od ove igre. Daj mu 20 spinova na 2 eura, ma kurac mu dam mu 2 eura. Sad ću otvorit na 0.8. Suse Bože! Svoje popljugal na avijatoru, jete. Ljubite brat, može li neki spin Amazon Diamonds, moram spavati u prvoj smjeni sam. Šta je Amazon Diamonds, jebote, kakve su to igre? Avijat ti se strmopizdio, jete. Pa je, otvori bonus, mrtvi jebote, bonus. Ko da će dat 500 eura, sad ću ga kupit za 40 eura. Baš mi diže tlak. Otvori da ne moram kupovati. Uš. Jebem ti materu pičku. Da, prođe za jedan. Evo ga, otvorio je. No. Daj bratu rulu, nemaš ti meda dobit. Kažeš da mu se ne da više, da previše dobiva. Aj, produži. Produži sad još i najveća se. Evo, zato mi se ne kupuje ova glupa. Produžit, molim. Ne bi zvijezdu dao... Dobro, složi bar liniju dolje i jebem ti mamu. Zato mi se ono ne da kupovao. Daj, produži! Daj neki kurac. Produži! Bravo, još jedna, još jedna, još jedna. A, dobro. Četiri. Da, samo nek da wild, da, jeb, džabe produžuje. Još jedno sredinu. Aj sad, sad baci tri wilda hoću. Bravo, može tako, ajde. Tu jedan, iza jedan. Iza jedan wild. Molim te. Bro, sve po 2x, jebote 2x. Mislim, jer baci još jedan 2x u zadnje. Dobri, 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 simboli! Sensational, nije sensational. A zadnji spin. Sad opet dobar simbol. Nije zadnji spin, dobro je. Op, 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 op! Do kraja ovo je sensation, super. Može, daj sad najjači simbol, ajde. Može. Aj, kurac, dobro, aj plati. Aj, bar nešto. Kako je loše krenulo, da je dao najjači simbol. Aj, još 80. To jest još 30, evo. Možda otvori, ko zna. Čekaj, prvo da ga probam na 60. Ma neću ga. Na 30.
Nema. Bok haus trema, bura. Oči. Zove Luje, ali? Misli da je produžio još jedno. To bi već grmio. Ili da je dao odmah 8 spina. Pa to. Onda buraš 4 spina, sve velike dobici. Samo gledaš koji ćeš simbol dobiti. Pa tada da je dao slova, bilo bi ok. Aj razjebi balans da mogu ići spavat, sutra će opet svirat kurcu na postu. Tebra, pa ako ti se spava... Nemoj spavati. Ne idi. 3 sata s nasu. Na ništa. Imam neki osjećaj. Da neće platiti. Ne. Šta? Ma ništa, čekaj. Brišem glupe komentare. Olympus malo EGT slotije. A čekaj, prvo, ne Megavis, jebote Megavis, ne do bog više. Ne biš. Kupi Gates, da kupim Gates za 200, a? Ček, prvo ću Doghouse malo i onda ću kupit Bonanzu za 500 i to je to. To je za koliko će biti. Koliko? Na 80? Eto, na 80 ćemo na 50 brzi. Možda otvori. Uraz, nisam jedan bol. Da? Jedan bonus mi je otvori. Kažeš bonus hrant, a? Bonus hrant, ne mogu da otvoriti jedan bonus. Jedan. Uraz, hvala ti za Marcel. Svaki put bude po 100x minuta. Koji Marcel, misliš Versailles? Ne, Marcel. Ili Marcel, jedan. Ajde, otvori odmah iz prve, nemoj me jebati. Mrš. Aj dog multihold, da mogu kupiti jedan multihold, ali ne znam, meni to nije. Glupa mi je igra, iskreno. Glupa mi je igra, iskreno. Tir neki. Reptil. Na treći bait otvara, je. Treći, da. Vidio, znači bolje otvarao, nije dalo ništa. Aj, kupio bi nešto jače, ali neku igru koju ne igram inače. Da. Šta treba dava, to je šapice. Dobro, top je. Ovo je top. Ovo je brutalno. Pa dobro, prenosi oba dvije. Na vezi, sada da ovu tu prije nego prenese. Bilo koji u sredini. Samo nekom prenese dalje. Nije dava. Trebala je pasti još jedna kućica. Da, dvije, ali da cijelu liniju ima. To i da ne može. Može, da mi složi liniju. Evo, ovo, to je top, to je top sad. Imam liniju koju mi prenosi, to. E, ovo da je dao na početku. A sad nam trebaju šapice, nemamo šapice. Nemam šapice. Treba baci 3 šape, 3 spina. Sada mati po jednu u šapom. Sad dvije, neku seriju.
probu. I se ovo sve bi prenijelo, ako baci dvije šalte. Ovo sve ide dalje. I saj molim te. Molim te dvije šalte. Isuse Bože! Šta bi ovo bilo, e? Kako su meće, e? Kuviš da, i da je ovo sad prenosio do kraja, pa ovo bi bio Max Vini, evo. Ali kažem, da ti je jedna sve kao ti je jedna. Kad nije premio, evo. Kuviš, sad će doći do kraja, a neće. Ovo isto dobro. Isto linija, ako bude u sredini. Sada mi složi liniju da prenese i to. Sad baci još jednog na prvi jedan u državu. Nadje da baci. Sada je nek tu složi liniju koji ne prenese. Aj tu stavi kućicu. Vivi je šta radi, Isus. A čao, ali ne, sad se ove prenosi. To je to i... Tu mora. Tu koja staje. A ne bi tu dao da mi ode dalje. 3, ajde. Daj, ovo jedan daj. Ne, znači na zadnjeg, sad koju tu da to prenosi. Sad ih tu bacam. Lupa s tobi ljice, baš je lupa. Dobro, evo što se pošla. To je kritično, ali aj. Išta, iš. Banana. Ne znam, hoće ga nazvao ili nešto drugo. Daj shine. Ma daj ovaj Egypt Quest ne vidio ovdje, pa... Naprijem da nije. Aj, aj. Evo, evo, ja se tamo šta vrti. Maj, aj, maj, aj. Čus, i ovo je jako. 800, jeba. Čuj, najveći je dobio, gle. Da. Najveći dobitak. Kuš kad niko ne igra osim mene, jebote. Zato mi se ne da. O, koje su šanse da odmah otvori, kuš. Pa nema diamondsa, ljudi. Kupit ćemo nešto. Ajde, dobro, Gates 60 i... Ne, Gates, sve ide sve odjednom. Ha? Ma sve odjednom. Nemoj. A sad ću već šta, neću... Ili da kupim Uertos jedan? Povijem Uertos sa 160. A nemoj, za 60. Dobro. Ma ne, za 160. Aj, aj, za 60, jebote mu Uertos. Htio sam 160. A jebi ga, to je malo ono... Samo da ne da 5, samo nemaj 5 dat, molim te, evo. Neću gamblat ništa, samo nemaj 5 i to je to. Daj 6, samo da nije 5, evo, molim te. Molim te, 14, može. Taman gamblam i to je to. Ma ja, ma ne, previše dobro da je ovaj Muertos u zadnje vrijeme da... Bi nešto platio. Dobro. Zelo. Ili ljubičasto, može isto. I plavo se. Na ništa. Treba nam valj pod hitno. Nema ništa. Kurčina. Crvena. Kurčina. Nemoš valj da radi zeleno. Daj valj jedan u sebi. Klač, klač, bro, klač. Tri, ajde. Aj sad nešto, zelene do kraja, ljubičasti, tri. Na džabe kad neće zadnji spin ništa dati. Crveni. Aj zadnji spin ništa.
Još da onako ok mega već je. Ma ništa, tog smeća. Pa da. A ne da mi se stalno balans. Hoću nešto ovako, šta ili će platit puno ili neće ništa. Thor. Valves duel si jete. Ali mi to si jete. Ne, neću mi da se. Ajde da me da. Metom, Destiny. Evo je dođe. Ma Bonanza. Fruit Party nisam stao. Aj kupit ću Bonanzu, ako da nešto, igrat ćemo još aj. U stvari šta radim, tu mi je Bonanza. Zastoji ovo. Kupit ću Bonanzu ako ne da ništa, jebi ga, ako da igrat ćemo nešto drugo. Nek da 200 eura da kupim, kupit ću, šta sam rekao, kupit ću ovaj Wild West Duel sad da, evo, kupit ću Wild West Duel za 100, samo nek da, nek plati neki kurac, nema šta spojit. Ovo ja mislim. Ili? Ili? 5 eura, ljubičaste, bravo, x, molim te. Jebem ti, majke. Molim te, molim, 25x da baci, jebem ti, matere. Koliko je bilo spet, 9 eura. Pun kurac, ljubičaste i 12 lubenica brijem. I sad do grama mrtva, klasika. Ili? Ili? Guze, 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 bravo. Bravo, sad još x-a. A taj. Dobro, evo, platio. Još stigne dat nešto, ali neće vjerovat. Mada. Najništa, Bonanza, sad ću kupit Wild West Duels. Nikad mi ništa nije dao, sad ću ga namjerno kupit. Di je Wild West? Mrtvi Duels da mi pojede sve pare. Naravno je Fruit Party. Neću Fruit Party za 100. Šta ima još zanimljivo za kupit? Ništa. Uzao bi boga mi ovu Starlight Princess da ima. Hello, motherfucker. Wild Bison Charge, koji je to kurac? Šta je to? Evo, ne znam stvarno. 3 eura sam dobro. To je ono što su mi rekli prošli stream. Ono smeće, teško. Ovo isto nešto novo. Dobro, di je Wild West Duels, ne da mi se pisati. Evo ti ga ispod. Eto! Idemo, ćemo najslabiji baj za 100. Šta da radim? Isse, 12 centi sam dobio. Čekaj, kupnju besplatne. A buras, to je ono 80 eura, dobio si koliko? 12? Ne. Nije, koji? Ne, to je ovaj. Najmanji. 40 bio vrijeme. Pa ne znam je ovo stvarno. Kupim ovaj, a? Duel za 80. Joj, sve me strahe. Znam da neće ništa. Znači, ako dobim... 10 eura. 10 eura. Ide 11k. Ide. 11 kurčina ide, tevra. Evo, baš lijepo je krenulo već. Top. Evo, dobro, prva 4 centa su tu, idemo dalje. Majko, ti je. Vidimo, jedan wild nije bacio. 50x. Ne bi dao 50x da si Isus, jevate. A mora znam da je dao sa 50x, sad koji, dobio bi 10 eura. Kako oni ljudi dobivaju na ovoj igrici, evo? Kako dobivate na ovome? Išta. I sad da je dao neki... A taj je, meni neće dva otvorit. Ej, otvori ova dva sad, i ovaj jebom. Otvori tri, jebem ti mazaš. Ej, ne bi ovaj drugi otvorio da bude nešto, ma puši kurac. Jebem ti materu, pičku, pa ne mogu nikad dobit ništa na ovom, jebote, čovjek 11.000 eura digne, bog te. Isus ti matere. Točno, evo, 10 eura. Isuse Bože. 11.000 eura čovjek dobije na euro 40 betu, ja ne mogu dobiti. 130 bajeva ne mogu dobiti jednom 200x, pa nemoj me jebat. A šta ću? S ostatkom kupim Moćimon. Jebote, Moćimon i sve. Ovaj Wild West Duel samo mi tlak digne bez veze, jebote. Svi živi mi šalju vinove s te igrice, jedino meni kurca ne da nikad, pa nema mi jebote. Ajme,
bi produžio jednom u životu. Aj produži mrtve. Baci 8 puta 2, ali nemoj jednu bacite. Mora gate za kraj, a gotovo te bra, nema balansa više za gate. Makar bolje da se gate uzme, boga mi evo, zašto nismo gate uzeli? Vidi ovo, ne poveži ništa. Gledaj, opet ne poveži. Isus, bože. Ovo ne može tužnije. Deset x ne daje. I ono isto plaće 10 eura, šta je dao Miš? Znači to je to. Avijator. Ak te tješi, nije najkraći stream. Ma joj, bratiću moj. Sam ja to zakasnio opet. Ajdu kurac više. Isuse, gledaj. Sjećate se kad smo sa 7 eura došli na 1000, ide repeat. Ide kurac moja, ne repeat, ide sad buraz 1.12. Fiam. Gledaj, 1.12 prošlo. Onda 2.12 je. Ajde, dvaj. Biće za, biće za još jedan. Ma neću. Ma ne, uzet ću. Još jednom ćemo jevi. E, da mi se, šta ću za 20, eto, da da 40, okej, okay, a ne, da mi se za 20 kupovati. Op. Evo ga, sad do 10x i the gates, evo. Ništa, dosta, dosta. Probali smo sve, sreće nije bilo. Šare nas povadio na ruletu, ali nije mu se dalo više, jevi ga. Pa smo popeljugali kurčinu. Ništa, ljudi, vidimo se sutra možda. Šta imam sutra? Pa mogu bi sutra čak. Ili utorak, vidjet ćemo. Biće brzo uglavnom. Sutra ili prekosutra svakako. Najkasnije srijeda. Tako da, eto. Vidimo se, hvala vam ljudi svima što ste bili tu.